Jo, lieber je, hallo, Aktia. Viš ovaj drugu kameru, samo očekujem dva crnca da dođu da me kraju. To, kao da dođi snimiš trubu za 4-7. Kara će te ja, to se ti kod dva crnca, realno. Kad sabereš. Ako realno se bereš. Ali oni iz Egipta je bio naš. Što su malo se više sunčali u piču. Sad te uje. Što je pemli ti? Ne, se zemljamo. Aj sad, pojačajte malo. Pojačajte malo. Čuje se. Aj sad. Ujebate. Pričaj. Nemoj mi. Arata. Nego, vrate, čekaj su upali projekat. Vode presepa. Thank you.
Znaš što pesmu, Rambo Amadeus se Summit u Burekđinici Laibach. To ima ove Nebojša Krstić, ona nešto priča. Kako se zove, Summit u Burekđinici Laibach, kako je to car, vrate, lik. A sa druge strane, ona ptico što ljubi nene, slomi krila, skloni. A, umro mi je projekat. Što? Pa, nije ništa nepovratno. Valjda, jesi se čuo sve? Kaži mi samo da mu se sve opresao. Jesi čuo? Čekaj da vidim, brete, on baš i jako umre. Mislim, projekat samo za ovu pesmu. Trebalo je ovde da raspalimo neki roštilj. Pa neko sprema dok mi radimo i kad završimo, nekog angažamo sa strane. Gusta mi magla, pa that's all, folks.